Băi, rabaš da te... Da imaš moći roket tu da se vrne gore, ne? Koliko mi nastavlja. Slavko! Ti. Super! Primož, von, Miloš! Miloš, von! Miloš, von! Miloš, von! Break, one. Ma kaj je bilo? Ne vem, zakaj se je unil firma. Ela tá com a ponte. Sad mogu reći, stao 80. Ja.